gdje trebalo da ovde budu Nebojša Čović i Dušan Vujošević. I sve što treba da bude, to i bude. I večera se emisija Utisak nedelje. Dušan Vujošević, dobroveče. Dobroveče. Nebojša Čović, dobroveče. I sad ja moram da se unapred odreknem svih tenzija. Dakle, razgovarali smo malo pre i rekla sam da imam utisak da sam najavila da su Obama i Putin ovde da bi veće uzbuđenje pripalo Nebojši Čoviću i Dušanu Vujoševiću nego Obami i Putinu. Dakle, ovo što se večeras desilo ispred studija 92-ke se nikada nije u ovih 20 proteklih godina desilo. A zašto se desilo, nemam pojma. Dakle, ono što ja mogu sad kao benigno da kažem, jer sve što imam da kažem je osetljivo, je da večeras u emisiji Utisak nedelje razgovaraju Nebojša Čović i Dušan Vujošević, dva bivša partizanovca. Dušane, dakle, šta sam htela time da kažem? Nisam Dušan, nego Duško. Dobro, Duško. Pa dobro, bio je taj neki period, kad smo trenirali u jednoj ekipi u sekciji košarkaškog kluba Partizan na Kalemegdanu. Smo imali 15-16 godina. Trener je bio Branko Jokić. Otprilike je taj kriterijum bio da je u to vreme Zvezda imala daleko bolje ove te mlađe selekcije. Zdravko Kubat je radio sa tim Zvezdinim igračima. On je čovek koji je trenirao i Slavnića, Zorana i Dragana Kapidžića. Tako i oni su bili neuporedivo jači i to što smo bili u Partizanu ne mora znači da smo partizanovci. Ja i ja sam partizanovac, znači kad nigde ne radim, a umeđu vremenu sam postao, ali jednostavno tamo je bila mnogo strožija selekcija. Oni su nas, na primjer, to je generacija gde su igrali, na primjer, Rade Vukosavljević, sin tadašnjeg ekonoma Brke, koji je 59. godište, a koji je, na primjer, sa 57. igrao evropsko prvenstvo juniorsku u Španiji, gde je naša reprezentacija tadašnje Jugoslavije bila prva. I da je on kao dve godine mlađi od izlaznog godišta proglašen za najbolje igrača Evrope. I bio je Goran Bjelica, na primjer, sadašnji služaj. I bio i Nebojša Čović. Pa bio je, jeste, ali kažem, mislim, bio puno slabiji. A ti, jeste se družili? Onako, mislim, najnormalnije. Šta znači, normalnije nego danas? A to da, sigurno. Nebojša, sećate toga? Sećam se toga. Pa to je... Imali smo 11-12 godina, jel? Pa kako sad, Duško kaže, 15-16-17? 14-15. 11-12 godina. To je bila neka pionirska selekcija. Više ide na 12, ajde, da se ne sporimo oko toga. I to je bila pionirska selekcija Partizana. U to vreme prošli smo tu pionirsku selekciju, posle smo nastavili i u kadetskoj selekciji, tačno. Bio je Branislav Jokić, trener. Nešto malo je bio i pokojni Reba Ćorković. Malo se pojavljivo i pomagao i Toša Lazić. Pa i nismo bili ni loši ni dobri. Jeste bila Zvezda tada bolja. Jeste Zvezda bila bolja. Ali ko je bio gori od vas dvojice? Ko je bio gori? To nije korektno. Što to je korektnije nego ko je bio bolji? Ja mislim da su to pitanja, ok, možemo da ih analiziramo, ali suviše smo bili mali da bi merili ko je bio bolji i ko je bio gori. Mislim da sam ja nastavio posle toga da igram, doduše nisam bio u Partizanu. Gospodin Vujošević nije nastavio da igra ili je nešto nastavio malo, ne znam, to tačno ne znam. Ok, bili su korektni odnosi kao među svim klincima. Ja nisam bio nikada partizanovac, i nisam nikada navijao za Partizan, niti bih navijao. Bio sam za Zvezdu, ali nisam bio nešto posebno porodično, tradicionalno vezan. U smislu ne znam kakvog velikog pritiska. Znači, bilo je sasvim normalno neko... Kad ste poslednji put vas dvojice razgovarali? Kao ljudi, što se kaže. Kad ste poslednji put jednom drugom pružili ruku? Mene pitate. Da.
Ja mislim da je to bilo negde krajem 2002. Početkom 2003. godine, kada je gospodin Vujošević posle toga postavljen za trenera reprezentacije Srbije i Crne Gore. Tačnije, kraj 2003. i početak 2004. godine. Mada smo i pre toga imali interesantne periode. Interesantne u smislu da se nikada nismo slagali, niti ćemo se slagati. Kada je košarka u pitanju, kada je biznis u pitanju, kada je život u pitanju, kada je pristup generalno svemu onome s čim se susrećemo u pitanju. Kad ste predstavili, govorite dobar dan, zdravo, čao. Evo, neka gospodin Vujošić kaže. Pa kažete vi po vašem sećanju, pa će onda on. Pa mislim da je to bio taj period. Posle toga smo ušli u... Jesi nešto bilo desilo ili... Pa uvek se dešavalo. Pa šta se desilo važno kad ste ukinuli te pozdrave? Pa prosto, ja sam prepoznao fenomen Duška Vujoševića možda ranije nego mnogi drugi. I na tom fenomenu mu nikada nisam davao za pravo i nikada mu nisam popustio. I kad smo imali relativno korektne ili normalne odnose, a i kad nismo imali korektne odnose. Neka poslednja naša komunikacija, koja je čak možda bila i korektna, normalnim rečnikom, se dogodila u onom uzbudljivom Kragujevcu, prošle godine. To je bilo poslednje? Ovako da smo se direktno videli. I da smo relativno bili blizu jedan drugog. Možda čak bliže nego sad. I? Ništa je bilo. Ništa. Pitali ste me kad je bila poslednja komunikacija. Kad je bilo poslednji put? Dobro, vidim da neću dobiti odgovor, pa... Pa ne, nema tu šta da se krije. Zašto ste prekinuli da govorite zdravo, čao? To druže iz Partizana, kad smo bili mali, kad ste rekli, sad više nismo mali, sad smo veliki i neću ti više nikada u životu reći dobar dan. Kad je to bilo? Kad smo to obećali? Kad ste vi sebi to obećali? Kad ste mu ukinuli pozdrav? Eto, ako možemo da dođemo do odgovora... Znate kako, posle svega ovoga što se događalo, posle svih uvreda, svih napada, nekorektnih... Možda se vi sećate bolje. Kad ste ukinuli Čoviću pozdrav? No, znači, mislim, van toga nekoga poznanstva, stvarno, to je bilo, ja mislim, što je nebitno tamo negde oko... 14. godine, 15. kad se igralo zajedno u Partizanu. Sećam sam bio u Italiji, u Brešti, se radio i povremeno sam se čuo, ne povremeno, često sam se čuo sa Goranom Bjelicom, našim drugom iz toga vremena, mojim drugom iz toga vremena i sve. On je najčešće išao kod Kapidžića u galeriju i tamo, iako je zvao za Brešu, govorio kad će vam se vidimo, da bi ovaj mislio da priča s nekim iz Beograda i tako dalje, da mu ne pravi račune. I onda je on meni taj put rekao, znaš ko je postao gradonačelnik Beograda? Rekao, ko? Čova, sećaš Čove, onaj dečko iz Železnika koji je ovo ono. I meni je setio bilo drago, uvek kada neko koga poznajete pravi neki uspeh od tuđeg dobra, možda vam bude samo dobro, tuđeg zla, samo zlo. I dobro, stvarno su ti posle odnosi išli onako što Nebojša kaže, bilo je i ranije tih turbulentnih nekih perioda, najčešće vezano za sukobljene interese oko različitih klubova koji su vođeni. A ova tenzija je počela kad sam se ja vratio u Partizan, a Čović je bio u Zvezdi, gospodin Čović je bio u Zvezdi i posle nekoga članka, mislim da je u Kuriru bilo, ne mogu tačno da, da je on u nekoj najavi sezone koja predstoji, rekao, naslov je izvučen, dobro uvek ono, ali naslov je izvučen iz teksta, hvatat ćemo za gušu. Znači da neće da dozvoli da se titula Zvezdi otima i hvatat će otprilike u nekom kontekstu sudije za gušu. Ja sam tu odgovorio. Odgovorio sam možda sa neke današnje, iz današnje neke perspektive i malo možda oštrije replika bila nego što je, mada je to već bio
da taj poziv, mislim, hvataću za gušu, hvataćemo za gušu koga. Znači, pritisak na sudije, umjesto sudijska organizacija da se oglasi, da traži određene stavove i prosto da se zaštite i takmičenja svega i od nekih pretnji i pritisaka. Oni su ostali nemi, ja sam odgovorio dosta oštro i od tada je krenulo. Od tada je krenulo ova zadnja, najinteresantnija etapa. Ako sad vidite obojicu da reklame već one nam javljaju uvoliko da mora, ali ako vas sad zamolim pre te reklame i odmah posle reklama počnemo da govorimo o onome što... Što je suština. Je suština, ali ako je moguće pre reklama da vi kažete Nebojša Čovića dobroveče, što nismo videli večeras. Je to moguće? Da ga pogledate i da mu kažete dobroveče i obrnuto. Je to moguće? To ja mislim da smo se pogledali. Pa dobro, ajte, ako mislite... Šta sad, vi glumite mirovnu misiju. Samo da ispravim nešto terminološki. Nisam ja rekao... Ajte, ste u stanju da ga pogledate i kažete dobroveče? Samo malo. Nisam ja rekao hvatat ćemo se za gušu, nego hvatat ćemo se za vrat. I namjerno sam to rekao, zato što je već godinama taj fenomen Duška Vujoševića u našoj košarci prisutan u smislu ne samo pritiska na sudije, nego na sve. A njemu inače hvala što mu je bilo drago kada sam ja postao gradonačelnik. Ja mislim da sam tu dragost opravdao i prema Partizanu i prema Zvezdi kao gradonačelnik Beograda. Pomogao sam im onoliko koliko sam mogao. A inače nekakva insistiranja sad vaša Ne uopšte ne insistiram, samo pitam je moguće. Dobroveče, gospodine Vujoševiću, dobroveče, gospođa Olja. Sve okej. Možete vi ovo isto ovako. Dobroveče, gospodine Čoviću. Dobroveče. Bolja, s vama sam se već pozdravio. Hvala vam, idemo na pauzu. Analitičarka Vedrana Rudan, specijalno iz ambasade Ekvadora u Londonu, Julian Assange, 6. april, nedelja, 23 sata, 24 minuta. Znate šta mi je činiti.